Poštovani građani Srbije, i ovaj kamen zemlje Srbije, što preteć suncu dere kroz oblak, sumornim čelom, mračnim borama, o vekovečnosti priča dalekoj. Otadžbina je ovo Srbina. Donosim vam, poštovane kolege, narodni poslanici, kamen sa Kosova i Metohije. Izvinite što ću vas prekinuti, jer to kamen. Da. Ne smete da unosite to u salu. Kamen sa Kosova i Metohije. Ne smete da unosite kamen u salu. Ali ovo je iz pesme Đure Jakšića, Otadžbina, onaj kamen zemlje Srbije. Verujem, ali ima u našim pesmama, ne možete to da radite. Molim vas, iznesite kamen. Pauza, ne, iznesite iz sale, pauza minut dok ne iznesete, nemojte, molim vas. Ima u pesmama i oružja, i noževa, i kamenja, i cigli, ne možemo to da dođe. Ne razumem zašto bi vam smetao kamen sa Kosova i Metohije. Pauza da iznesete kamen, budite ljubazni. Ne. Molim obezbeđenje, budite ljubazni, samo uzmite kamen, pomozite poslaniku da možemo da nastavimo.